Dobar dan svima, dobrodošli u drugi podcast Zašto muškarci ne čitaju žene i ovoga puta predstavljamo knjigu Godina bisera autorke Zuzane Brapcove koju je na srpski jezik sa češkog prevela Tihana Hamović. Tihana je diplomirala na katedri za bohemistiku Filološkog fakulteta u Beogradu, prevodi češku poeziju, prozu, dramu, eseistiku, filozofiju i publicistiku, a aktivna je i kao konsekutivna prevoditeljka. Tihana, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Kada ste govorili o romanu Zuzane Brapcove Godina bisera, rekli ste na YouTube-u u jednom intervjuu kako ste pomislili, Bože, kako ova žena dobro piše. A kada sam ja pročitala roman, prvo što sam pomislila bilo je, Bože, kako ova žena dobro prevodi. Sve čestitke. Zaista za prevod romana omogućili ste nam jedno pravo uživanje u bogatstvu i sočnosti jezika. Sigurno nije bilo lako. Kakva su vaša iskustva u prevođenju Zuzane Brapcove? Naravno, ovo nije prvi roman koji ste preveli. Da, hvala još jednom. Ja izuzetno volim stil Zuzane Brapcove. Mi smo malo nehronološki u Srbiji objavili 2 njene knjige. Tavanice su objavljene u izdavačkoj kući Štrik 2020. Iako je ta knjiga napisana 12 godina nakon ove knjige Godina bisera. Taj njen stil je možda malo i haotičan i košmaran i nepredvidljiv, sa mnogo struja. Ona koristi i realnost, stvarnost, činjenice, ali ih prepliće sa mnogo imaginacije, sna, vizija i to bez nekih prelaza, već nekim oštrim rezovima. Tako da ponekad čitanje može delovati haotično, čak u ovom romanu posebno, jer ona pomalo koristi neki detektivski metod, jer se ta ključna tačka koja budi zapravo taj njen klimaks u duševni pad se otkriva tek naknadno, a mi sa početka romana pratimo sve ono što je došlo potom, ali tu ima i nekih drugih graničnih žanrova sa kojima se ona poigrava, poput trilera, ljubavnog i erotskog romana, malo i epistolarnog jer ima tu nekih pisama, njen bliski prijatelj Pavel se sa njom neprestano dopisuje i to je možda najbliža osoba. Ima i fantastike, pa čak malo i horora. Jezik je izuzetno bogat, izuzetno raznorodan. Ona koristi i konkretnu belešku stvarnosti, vrlo često ironično, vrlo često autoironično. Interesantno percipira stvarnost, interesantno upoređuje svoj unutrašnji svet sa spoljnim i duhovit je komentator sveta oko sebe. Iako u oba romana imamo ženu na pragu 40. godina koja se u stvari susreće sa svojom samoćom, usamljenošću, izgubljenošću, nesigurnošću, svoj identitet, u nekoj nespretnoj potrazi za sobom, u slabosti koja proističe iz možda baš tog nesigurnog sagledavanja sebe, pa onda i pada u neke bolesti zavisnosti. Duševna bolnica je nešto što se pojavljuje u svim njenim romanima, to u mnogo većoj meri imamo u Tavanicama, nešto malo manje u Godini bisera. Vrlo često koristi neologizme, jako je slobodna u svojoj upotrebi jezika, jako je kreativna. Ona koristi reči koje nisu prepoznali ni neki češki govornici, ja sam neke reči morala doslovno da izmišljam u kontekstu. I taj njen jezik pruža zaista veliki čitalački užitak. Tako da, eto, ponovo naglašavam, meni je ona izuzetno draga autorka koje možda morate da date malo slobode da vas, malo spremnosti i poverenja da vas uvuče u taj svoj stil, možda slično kao kad čitate Hrabala, mada su potpuno drugačiji. Ali ta ogromna lavina u koju upadnete čitajući njena dela vas vrlo nepredvidljivo vozi u raznim strujama, ali je izuzetno privlačna. Čak i kada govori, a ona uvek govori o prilično teškim i bolnim temama,
o krahu jednog ženskog bića koje u ovom slučaju tek u nekim srednjim godinama otkriva vrlo bitan deo svog identiteta. Taj njen stil je meni blizak. Ja nisam imala teškoće da ga prevodim, jer taj njen, čini mi se, i taj njen košmarni, pomalo stil i haotični dobro oslikava taj metež unutrašnjeg sveta junake. Da, baš tako. Nekako nam od početka ne dozvoljava da se opustimo, ne dozvoljava da malo nam misli negde odvrludaju. Moramo stalno da budemo prisutni 100% u romanu, jer se dešava upravo to o čemu pričate, da se menja iz prvog u treće lice, iz jednog lika u drugi, iz jednog vremena, prošlost, sadašnjost, budućnost, sve je pomešano, ali je tako privlačno da do kraja, od početka do kraja teško možete da ostavite knjigu, čita se u jednom dahu. Koliko je za vas bilo teško upravo to izmišljati nove reči i biti toliko prisutna u romanu s obzirom i na tešku tematiku? Meni je sve to bilo jako uzbudljivo. To je izazov za prevodioca i to je jedna od najlepših stvari u prevođenju, kada uronite u jedan tekst i kada radite ono što volite da radite, a to je da se bavite jezikom na jedan kreativan način, a ona je veoma kreativna u upotrebi jezika, tako da mi je izmišljanje novih reči bilo zabavno. Ti prelasci iz jednog lica u drugi, sna u javu su takođe nešto što čini to prevodilačko iskustvo mnogo uzbudljivim, tako da ja tu ne bih govorila o teškoći, već naprotiv o uzbudljivosti. Ako biste upoređivali ovu knjigu sa prošlom knjigom koju ste takođe preveli, kako biste to uporedili? Pa razlika je između njih 12 godina. Zuzana je 84. izdala prvu knjigu, ali daleko od drveta, ali s obzirom da je njen otac Irži Brabec, književni kritičar i potpisnik antikomunističke povelje 77, s obzirom na to ona u takvom režimu nije mogla ni da studira, ni da radi svoj posao, da objavljuje svoje knjige, tako da je taj prvi roman je objavljen u samizdatu u zapadnoj Nemačkoj, tek 3 godine kasnije u Češkoj, dobila je nagradu Irži Orten za nju, bila je prva laureatkinja. Onda je došao roman Pljačka ili lopovska priča, zatim Godina bisera, koja je proglašena knjigom godine i napravila je veliki bum baš zbog te sočne teme kojom se bavi, ali su kritičari već od njene prve knjige primetili njen vrlo neobičan i autentičan stil i književna vrednost je ostala, odnosno došla u prvi plan zanemarujući te senzacionalističke teme koje su privukle medije. Nakon te knjige, dakle Godine bisera, ona je zaćutala na 12 godina. I tek onda se pojavljuju Tavanice. Ja bih rekla da je u Godini bisera iskrenija, otvorenija, da je možda baš to iskustvo velike medijske pažnje koja njoj nije prijala, možda, a možda i po nekom svom unutrašnjem razvoju dovelo do toga da je u Tavanicama još više obavijena tim uplivima u metafore koje čak razrađuje u parabole. Mnogo se više priklanja i racionalnosti, mnogo je tu više snova, mnogo je više zamišljanja svetova koje ona gradi na osnovu tačaka koje vidi u stvarnosti. Ali u oba slučaja je taj njen stil prepoznatljiv. On je prisutan u oba romana, upravo taj haotičan i nepredvidljiv stil, a i mnoge teme i motivi koji su obsesivni očito za ovu autorku. Među motivima su tu čak i same Tavanice, voda, skarabe, pesak, pijavice, umetnost. Umetnost je u oba romana utočište glavne junakinje, pre svega književnost, u istoj meri i slikarstvo. U obe knjige imamo Bošo vrt uživanja.
U Godini bisera preovlađuje Egon Schiele, sa recimo tim prezimenom Schiele se igra jer pravi sazvučje sa rečju šileni, što je na češkom lud, ali ja tu nisam baš mogla da napravim puno preklapanje, ja sam došla do šiznut i to je ono što sam uspjela da uradim da bi makar ta prva dva slova bila identična. Mnogi drugi književnici i slikari su prisutni, prave se mnoge reference, ona je izuzetno obrazovana iako nije imala formalno obrazovanje i tek nakon tih 80-ih, kada je morala da radi koje kakve poslove, tek nakon Plišane revolucije 89. ona može da objavljuje svoje knjige i može da radi kao urednica u nekoliko književnih časopisa i izdavačkih kuća. I ta pozadina komunističkog totalitarizma se i ovde vidi, ona na nekoliko mesta se pominje revolucija na Vaslavskom trgu i zveckanje ključevima, pa se taj motiv zveckanja ključevima prenosi na neke druge slike. I mnogo se ističe ona pričajući svojoj ćerki, odnosno sad to iz ugla ćerke slušamo koliko joj je mama pričala o tome šta je za njih značilo taj prevrat, koliko je to bilo oslobođenje za intelektualce i umetnike. Te njeni motivi su i ovde na neki način, sad opet poredim Godinu bisera i Tavanice. Čini se da je taj Bož zaista tačka na kojoj stoji jedna velika opsednutost. Schiele u Godini bisera u najvećoj meri. Ali tu su i Hrabal, tu je Kafka, tu je Jack London, Jack Kerouac, tu je Dostojevski, tu je Edgar Allan Poe. Među njima i mnogi pisci, alkoholičari sa kojima se ona identifikuje ili u neku ruku aludira na njih pišući, jer ona u Godini bisera ima problem sa alkoholom, u Tavanicama ima problem sa konzumacijom lekova. Od drugih umetnika tu su i Moore, i Rodin, i Giacometti. Sve to govori o tome da ona, iako nije mogla da stekne formalno obrazovanje, bila je jako obrazovana i to se vidi u njenim delima. I taj njen stil je na neki autentičan način razrađen do forme koja bih rekla da je vrlo njoj svojstve. Mislim, vrlo autentična. Ja nisam zaista srela, a prevodim dosta ženskih autorki i one, ne znam da li je pravedno reći imaju primat, ali svakako se ženska književnost mnogo čita, piše i prevodi poslednjih godina. Zuzana Bravcova je, mislim, jedan od autentičnijih glasova i ona je u ostalom otvorila 21. vek češke književnosti. Ovo je prvi roman koji je objavljen u Novom milenijumu i proglašen je knjigom godine. Osim toga, smatra se prvim lezbijskim romanom u Češkoj, zar ne? I još samo da kažem da je u Sloveniji preveden već 2005. U Srbiji se dosta na njega čekalo. Jeste, to je tačno. Ne znam kako ti ciklusi idu. Knjiga je objavljena 2000. što je možda takođe kasno za prvi lezbijski roman u češkoj književnosti, ali jeste prvi koji tako otvoreno govori o ljubavi žene prema ženi, mada nije roman samo o tome, tu se prepliću mnoge druge teme, ali ako govorimo, a deo ovog podcasta je baš razgovor o ženskom autorstvu, ona kroz oslikavanje te atmosfere psihijatrijske bolnice dolazi u dodir sa mnogim drugim pacijentkinjama i njihovi problemi su zapravo jedan prikaz problema savremenog sveta koji su mnogo u žiži javnosti i problemi sa ishranom, opsednutost fizičkim izgledom, nasilje u porodici, odnosi majke, ćerke i bake. Ovde recimo imamo Tereza je ćerka glavne junakinje Lucije i njihov odnos je isto prilično disfunkcionalan. Lucija, glavna junakinja, govori kako je bila vrlo nespretna kao majka. Ona nije umela ni da doji, ni da povija, sve joj je ispadalo iz ruku, stalno je ridala u pelene. Bila je vrlo nespretna kao majka, što imamo čak i u Tavanicama. To ćemo pročitati u jednom pasusu. Bila je žena koja je uspela da odigra uloge i majke, i žene, i urednice, ali je to
tako otaljala, bez zapravo svesti o tome šta je ona iza svega toga, a odjednom kada shvati da u njoj postoji još jedan potpuno novi neotkriveni svet, ona ne ume u tome da se snađe. Jer zapravo ona kada susreće tu mladu 24-godišnju ljubavnicu, to njoj ne dolazi kao otvaranje novih horizonata u kojima će se ona osjećati slobodno, jer je otkrila neki novi svet, neku novu slobodu, već je to strah i teret i strepnja i teskoba, jer sa tim ne ume i dalje da živi, ne ume da komunicira o tome sa svojim prijateljima i porodicom, ona se i dalje skriva, ona se plaši same sebe, ali bih rekla što je bila nekako centralna teza u mom pogovoru, ali mislim da bi ga sad drugačije napisala, jer mislim da ona ipak i u svemu tome, čak i iz pozicije žene koja drhti u strahu, ona čini korak za sebe, ona čini slobodan korak i donosi slobodnu odluku da makar tako strepeći ode u nešto nepoznato što će joj dati neki novi kvalitet, pa makar gubila sve ono što je do tada imala. I mislim da je ta pozicija slobode jako važna. Važna je i za autorstvo, i za život, i za samu ovu junakinju Godine bisera. Prvi lezbijski roman, to je nalepnica koja prati ovaj roman, ali je malo nepravedna, jer je roman zaista mnogo više od toga. Da, i u romanu čini mi se autorka, odnosno lik glavni, više puta ističe kroz neke dijaloge da je ne zanima aktivizam, lezbijski aktivizam i uopšte aktivizam, nego neke druge stvari intimne kroz koje ona prolazi. To je tačno. Da. Ona u razgovoru sa Magdom, koja uzgled budi rečeno je žena koja njoj nije ravna ni po jednoj tački. Ona nije obrazovana, ona nema afinitete ka umetnosti, ona je opsednuta fizičkim izgledom, ona je oličenje kiča, ali ona i dalje za nju predmet fantazije, predmet obožavanja, što je isto jako čudno, ili nije čudno. Dešava se to ljudima. Ali hoću da kažem, Magda se zove ta njena ljubavnica, citirat ću 2 rečenice iz romana, ali Magda u meni nije budila interesovanje za problematiku homoseksualnih žena. Magda je u meni budila zvona, životinju i vulkan. Budila je nešto što je spavalo u njoj. Ona je bila žena koja je sve nekako uradila kako bi trebalo da se uradi, dok nije shvatila da nju te konvencionalne stvari zapravo uopšte ne zanimaju i da ona pati u sopstvenom životu koji iz polja izgleda tako skockan. I u tom razgovoru u bolnici, kada je pitaju da priča o sebi, ona govori kako je sve divno, imam muža, imam ćerku, imam odličan posao, imam sjajnog šefa. Onda vide na njoj neke tragove nečega što je učinila sebi. Ta autodestrukcija je ogromna. Pročitat ćemo odlomak koji ilustruje upravo taj njen strah od novootkrivenog aspekta svog identiteta. Odlučila je. Morali su biti tu. Morali su postojati neki tragovi, znaci, signali, indicije, predskazanje onoga što će uslediti. Neke dokazive pukotine u zemlji pre zemljotresa. Jedino na osnovu njih bilo je moguće rekonstruisati katastrofu. Jer šta je to bilo nego katastrofa? Kada se jednog dana probudite i shvatite da ste neko drugi. Recimo buba ili pauk, muva, Gregor Sams. Da ste neko drugi, da vam je amputiran dosadašnji život. Možda vas još uvek malčice bolucka, ali vi dobro znate da on više ne postoji. Vaš identitet je u komadićima, kotrlja se u prašini prilaznog puta na gradilište, smrvljen i neprepoznatljiv. Budite sigurni da je to stvarno žestok udarac. Protrljati oči i shvatiti da ste se pretvorili u životinju. Možda još uvek neotkrivenu vrstu. Nakazu. Neku potpuno nepoznatu staru ženu, punu bora, davno nakon menopauze. Ili, ne daj Bože, homoseksualku. Lezbijku ko kuća. Definitivno, neporecivo i zauvek.
To je najozbiljnije, daleko depresivnije nego ona muva. A iz tog novog oblika vas ne može iščupati ništa. Ničija snaga, ni golem, ni 10 Freudova, ni zdrav način života, ni uzimanje orbit žvaka posle svakog obroka. Ni vaš muž pun razumevanja, ni vaša odrasla, inteligentna ćerka, ni vaš sjajni šef koji vam je dao pošten bonus za vaš ekskluzivni intervju, danas se radi isključivo ekskluzivni, s vodećom češkom lezbijkom, koji mu je povećao prodaju časopisa za dobrih nekoliko hiljada. Ako pokušate da se oslonite na svoje bližnje, to će izgledati kao da ste se oslonili na trula podrumska vrata. Odmah ćete se sručiti niz stepenice glavom na beton. Ćerka, supruga, majka, urednica, dosad su to sve bile uloge koje su se mogle voljno otaljati, tek da se skinu s vrata. Ali šta sada? Je li moguće na pragu 40. naučiti da plešeš bosa po snegu, ako si navikla da se potucaš u toploj obući i 3 para vunenih do kolenica? Možemo li govoriti o tome da se ovde radi o krizi srednjih godina i baš ženskom iskustvu i sada da probamo da odgovorimo i na ovo naše pitanje provokativno iz naslova zašto muškarci ne čitaju žene, da li bi ovo žensko iskustvo moglo da se smatra univerzalnim ili ne? A može, naravno da može. Po meni je svako čitanje legitimno. Ona sebe neprestano naziva starom, što je meni bilo jako čudno, jer žene danas sebe na pragu 40. ne smatraju starom. Ona je već odustala i od svoje lepote, od svog izgleda, od svoje privlačnosti. Ona samu sebe ismeva, samu sebe minira. Postoji jedna velika autodestruktivnost i neka nesaradnja sa samom sobom. A onda je odjednom ta mlada žena, a imali smo u književnosti primere upravo sredovečnih muškaraca koji se zaljubljuju u mladu ženu, ali onda je to potpuno neki novi horizont. Život je odmah lep, sve se budi, to je sad odjednom u toj jeseni, odjednom proleće života. Ali to ovde nije baš tako, mada i ona ima nekoliko meseci je to trajalo, potpuno opsednutost, ona govori da se odjednom osjeća kao da ima ponovo 16 godina, da su njena čula sva otvorena kao da je koristila neke psihoaktivne supstance i odjednom doživjela neke senzacije koje su joj tad bile nepoznate. I samo možda na jednom mestu govori da je to bio mir, da je u njenom zagrljaju osjetila mir. Inače je to jedno prilično neurotično i opsednuta jurnjava za nečim što je sad novo, što te odjednom otvara u nekom novom smislu, jer njen život sa njenim mužem je prilično mlak. Njen muž je budista koji ne želi da se meša u tuđe živote. Postoji razgovor sa njenom psihijatricom gde on izgovara vrlo smešnu rečenicu da pokušava da minimalizuje svoj uticaj na tuđe živote, a to je njegova sopstvena žena. On je posvećen meditaciji, on ide na pecanje, i po njemu to njeno otkrivanje novog identiteta, što će on saznati na kraju slučajno, nije uopšte otvaranje prema sebi, već se ona vrti u krug. Nikakvo sad on tu ne vidi otkrovenje. Tako da kriza srednjih godina možemo, to je to, ali opet ostaje ovo pitanje da li je žena zaista stara u 40. godini. Ja mislim da nije. I to je 2000. godina. Ne radi se o nečemu što se piše pre 100 godina. Da li je ipak uticaj tog patrijarhata bio tako veliki i uticaj medija o tome da žena mora da izgleda ovako i ovako, da bude večito mladolika, da taj eho nikako da prestane, jeli? Da, to je i meni bilo jako čudno i onda sam razmišljala možda ipak 2000. godine je ipak možda bilo još drugačije nego što je 2024. Ali svakako teror mladosti i taj patrijarhalni teror izgleda ženskog tela i ženske mladosti se svakako vidi, ali ono što je jako zanimljivo jeste da je autorka vrlo duhovita i vrlo često su tako
ironične, duhovite, lucidne opaske koje mogu da stoje i kao citati i čudi me da već ih i nema po internetu i da ih nema više. To je tačno. Jako je duhovita, jako je vickasta, jako je budnog duha i pažnje. Meni se sviđa poređenje na jednom mestu kada kaže da je gledala žurku koja se odigravala na nekom splavu, to je bila neka lezbijska žurka i ljudi su bili toliko veseli i razdragani kao da im konobar nije donosio pivo, već vest o besmrtnosti. Zuzana je izuzetno zanimljiv mozak i zanimljiva sposobnost pisanja koji su se tako lepo udružili sa još tim nekim aktualnim temama, tako da nije ni čudo što je knjiga proglašena knjigom godine. Ovde je porede sa Biljanom Jovanović, koju sam ja tek nakon Zuzane Brapcove čitala i zaista tu ima sličnosti, mada je taj Pada Avala roman objavljen 78. Dakle, ona je dosta ranije uvela te ženske teme, takozvane, i otvorenost prema ženskoj seksualnosti, o čemu se ranije nije pisalo. Ali uopšte to žensko pismo, ne znam, mene recimo kad sam počela da studiram, to je početak 2000-ih, strašno iritirala ta odrednica, sad žensko pismo, zato što je imala neki negativan predznak, da je to odjednom sad žena uljez u književnosti predominantno muškoj i da to zaista ima neku nižu vrednost. I da nema te podele, ja ne želim da čujem to žensko pismo i muško pismo, ali to je zapravo, i Ljubica Pupezin je lepo rekla, možda je lepše reći žensko autorstvo, jer nama je zapravo važno svako autentično svedočanstvo o svetu oko sebe. I Zuzana to čini. Mislim da je taj ženski pogled, ako dođemo do neke, volim nekad stvari da razložim na primarne elemente, bez sad želje da budem ezoterična, ali naš svet je oduvek bio i ostaće dualistički i uvek će postojati ta dijalektička borba i jedinstvo suprotnosti, uvek ćemo imati ženski princip i muški princip, mesec i sunce, levu i desnu hemisferu, yin i yang, i mi ne možemo sebe osiromašiti ni za jedan od ta dva pogleda, jer tek onda možemo u punoći shvatiti svet. I velika je greška lišiti se jednog od ta dva, a žensko autorstvo i žene u svim sferama života bile su mnogo dugo potpunom nepravdom i meni potpuno nerazumljivo zapostavljene, iako su mogle dati mnogo dubok uvid u stvari. U ostalom, ako ćemo samo o književnosti, vrlo je dobro poznato da je centar za govor i centar za verbalno, za jezik kod žena razvijeniji. Ja prevodim dosta autorki, recimo nabrojat ću samo neke, Ratka Denemarkova je takođe prevedena u Štriku. Petra Hulova se mnogo bavi međugeneracijskim odnosom, upravo baka, majka, ćerka. Tu je Petra Soukupova koja se takođe mnogo bavi tim porodičnim konstelacijama. Bjanka Belova, Pavla Horakova, mnogo je tih autorki i one su možda konačno došle do toga da više nemamo potrebe možda ni da govorimo da li je ona žena, ali uvek ipak to možda sebi odgovara na taj moj bunt od pre 15 godina, da se osjeća u tekstu koliko on pisan ženskim perom. Ipak određeni senzibilitet i određeno doživljavanje stvari jeste drugačije, ali to nikako ne znači da je inferiorno ili da treba da bude skrajnuto, možda čak naprotiv. I evo za kraj našeg razgovora, pre svega da pozovemo čitaoce i čitateljke da pročitaju Godinu bisera, a zatim i da vas pitam šta još možemo očekivati da se prevede na srpski, odnosno da li planirate neki novi prevod od iste autorke? Ja bih jako volela da prevedem poslednju knjigu koja je izašla posthumno 2016. Knjiga Volijere, koje su u stilu dnevničkih zapisa, opet zapažanja, neurotično preosetljive žene koja svet oko sebe posmatra već prilično možda ogorčeno i vidi oko sebe samo mrak i grotesku i humor je uvek crni humor, ne postoji više ni utočište u samoj sebi ili u onoj jednoj tački mira u kojoj si mogao da se vratiš, neko je ovu knjigu nazvao crnim biserom. Ona je u tom
romanu, ako se u ova dva romana bavimo bolestima duše, ona je ovde jedan hipohondar koji možda sad sa ospoljene strane pokušava opet da sastavi sebe u jedno funkcionalno ljudsko biće koje eto njoj ipak nekako izmiče, ali se opet nekako sastavi, možda upravo zahvaljujući toj književnosti i umetnosti, možda to može da bude poruka da nam je zaista spas u njoj, iako možda ona ne menja svet u velikoj meri, ali može da pomaže ljudima. Dakle, taj roman bih vrlo rado prevela i ovim putem pozivam Ljubicu Bubezin da taj roman prevedemo. To bi bio onda treći roman. Nažalost, poslednji od Zuzane Brapcove, ona je u 56. godini preminula, 2015. A sigurna sam da bi napisala još mnogo toga vrednog i zanimljivog. Nažalost, i tu deli sličnu sudbinu sa Biljanom Jovanović, koja nas je takođe jako rano napustila. Mislim da je ona još u 40. čak umrla, ali su ostavile zaista neverovatna dela i hvala im na tome i hvala vama, Tihana, da možemo i mi koji ne govorimo češki da čitamo ovako izvrsne knjige, izvrsne prevode. I za kraj pozdravljamo i sve koje nas slušaju. Čujemo se u sledećoj epizodi, u trećem podcastu, kada ćemo govoriti o nekoj drugoj knjizi. I samo da napomenem da ovaj podcast nastaje u okviru projekta Njena priča je i tvoja priča, univerzalne vrednosti ženske evropske književnosti, koji podržava Kreativna Evropa, odnosno Evropska unija kroz program Kreativne Evrope. Nosilac projekta je Štrik iz Beograda, partneri su Naratorijum iz Sarajeva i Kulturni centar Danilo Kiš iz Ljubljane. Hvala i vama, bilo mi je veliko zadovoljstvo. Pozivam vas da čitate Zuzanu Brapcu i ostale izdanja Štrika, pošto se oni zaista usmeravaju na vrsno žensko autorstvo.